Dame i gospodo, dobro večer. Dobio se aplauz, nisam ništa uradio, ostaju se kovi naši ministri. Dobrodošli na Beogradski Slam Festival pod nazivom Pobednik. Pre svega u ime organizacije Poezijine i svih ostalih, hvala vam što ste izabrali do ovu nedelju zavejanu, hladnu, ledenu, provedete ovde sa nama, a ne u domaću seriju na RTS-u. Ali serija može da se vrati, selo gore je drago se češće ima i sutra, tako da ovo je samo sad. Verujem da ste svi koji ste došli večeras onako, kako se to kaže, prekaljeni pisci, pesnici, ljubitelji umetnosti, ali za slučaj da među vama ima oni koji su ovde prvi put, bilo kao učesnici ili kao njihovi najbolji prijatelji, ja ću da kažem nekoliko, nadam se, koristi stvari o tome kako će ovo večer da teče i šta bi sve trebalo da radite. Ovako, verujem da ste svi nekada bili na slam poeziji, tako? Za one koji nisu, evo malo istorije. Prvo su Albanci napali nas. Šalim se. Kako do meni piše o ovom Antifileu, negde 80. godine u Americi, čovjek po imenu Mark Smith je shvatio da nije sve u onome kad odeš u biblioteku ili dom kulture, pa ti dođu rođaci ispred, pa se obriješ, pa spavaš sa bibliotekarkom i to ti bude vrhunac promocije i dođe te one žužu brigade koje sve pojedu. Ne, postoji način da se poezija izvuče iz tih institucija koje to jesu kako zvuči institucije mentalne, ide se ovako uz cigaretu, uz kafu i ostale opijate, a približimo jedni drugima i zaista pokažemo kroz glas, govor, pokret, šta u stvari želimo da brisemo i da kažemo. Zone malo starije, 80. se u Jugoslaviji takođe nešto slično razvijalo, zvalo se po selu i mesam, tako da, nažalost, toga sad nije bilo, ali je zato sada ovdje. Za one koji žele, znaju šta je slam, kaže rečnik da se radi o košarkaškom terminu gde autor slemuje, odnosno udari publiku, tako da se ja nadam da ćemo imati večeras jednu udarenu publiku. Kada već imamo takve pesnike. Ok, a kako će izgledati ovaj takmičarski deo koji je centralni večeras? Imaće tri elementa. Imamo 14 učesnika, ako se neko umeđu vremenu predomisli ili dođe, neka se javi, ali idemo po ovom spisku koji je ovde postavio. Šta vi služi još? Imamo naš cenjeni žiri koji će glasati po sistemu ovih kartica sa poenima. Dakle, kao u umetničkom klizanju, neko izađe, kaže svoju pesmu, oni podignu bodove, upiše se, idemo dalje. Nakon prvog kruga bit će mala pauza gde će biti glasanje i od tih 14 ostaće osmora koji ulaze u drugi krug. Nakon toga osmora čita svoju drugu pesmu, opet mala pauza, sabiranje i oduzimanje. Nakon toga treći krug gde ulazi petoro i onda imamo pobednika koji će dobiti 5.000 dinara!